na izvezdan udareni po džepu zbog kršenja pravila i razgovora bez bubica žestoko su kažnjeni. Za sve važe ista pravila. Zvezdan Slavnić i Ana Ćučić u jutarnjim časovima doneli su odluku da razgovaraju kod vrata, ali bez bubica, što je kažnjivo. Njih dvoje su obavili maratonski razgovor koji je trajao 2 sata, a zbog nepoštovanja pravila velikog šefa oba dvoje će biti kažnjeni sa po 2 nedeljna honorara.